Eto tako, mi smo s ovim završili ovu sezonu rada. Ako ono što nisam rekla, radimo dosta sa glasom. Stajati na sceni i pevati nije lako, zadatak je ogroman, tako da uopšte nije važno kako mi to pevamo i što radimo, bitno je stajati na sceni i koristiti glas. Drugo čemu smo vodili računa, to je telo u prostoru. Znači da osvojimo ceo prostor sa raznim pokretima, kretanjima i tako dalje. Zbog toga su i imitacije, zbog toga je i ova bajka koju ste sada videli. Tako da, eto, hvala deci, hvala roditeljima pre svega. I da ne zaboravim nešto. Ovako, imamo dve male diplome za verne članove pozorišta. Kristina, izvoli. Hvala. Za završenu školu čekam, čestitam ti. Nastavljamo dalje da radimo. Stefanom se priključio pa pre par nedelja, dve nedelje. Stefan je naravno malo stariji i on možda čak planira da upiše akademiju, tako da ćemo malo ekstra raditi. Što se glume tiče, ući ćemo neke ozbiljnije vode, a sa ovim mlađima nastavljamo da radimo neke stvari koje su prilagođene njima. Eto. Može se desiti da s ovom predstavom i gostujemo, naprimjer kod komšije u Solni, onda po celom Štokholmu, a možda i negde dalje, jer smo naravno napravili jednu malu predstavicu koja može da putuje po Švedskoj, bar naše deci da prikaže neku malu priču, možda pravi sa njima neke radionice i tako dalje, što nam je ideja. I bivamo pomalo i na toj televiziji našoj koju imamo, Banor TV, snimimo mi ovo što radimo, popustimo, neka Štokholm gleda. I jako ima srpsko. Eto tako, hvala mnogo roditeljima. I vidimo se posle leta, nastavljam. Što bi dete ima...